Kulturni centar Kruševac za jun mesec znamo da uvek pripremi bogat program, a o tome šta će ovog juna biti na repertoaru govori nam direktorka Kulturnog centra Kruševac Violeta Kaplarević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Kao što sam već kazala, svaki jun negde je prepun programa koji su posvećeni što Vidovdanu, ali i redovnih koje vi organizujete. Pa šta je ono što biste istakli? Tako je, već tradicionalne programe imamo svakako u mesecu junu zbog vidovdanskih svečanosti. Svakako kao ustanova godinama već uzimamo učešće. Tu su naši tradicionalni programi i svakako to je naša podrška i stručna i tehnička gradu, organizacijama, ustanovama, udruženjima. Tako da zaista smo usmjereni svi na ovaj mesec jun u tom smislu da na najbolji mogući način iznesemo i realizujemo sve te programe koje smo realizovali, a ili da pomognemo i drugima. Tako da ono što već sinoć nam je bilo, dakle, to je predstavljanje knjige Nebojše Lapčevića, koji je dobitnik nagrade Meša Selimović, prestižne nagrade, filatelist. Tako da zaista u jednoj prijatnoj atmosferi, eto, podelili smo i tu radost našeg zaposlenog koji, znate da je sekretar u legatu Milića od Mačve i koji zaista postigao uspeh zaista sa tom knjigom i eto, našao se na spisku svih tih dobitnika prestižne nagrade Meša Selimović. Sinoć smo imali jedan koncert klasične muzike u sali Narodnog muzeja, tako da je to jest dobra stara praksa naša da organizujemo jednomesečno i koncerte klasične muzike. Tu su nastupili učenici kojima je to bio diplomski rad kada je reč o solo pevanju iz muzičke škole Stevan Hristić. Ono što je interesantno, već bliži se kraj školske godine, tako da naše škole, sekcije privode kraju i svoj rad, tako da imat ćemo ubrzo i javne časove. Nastupit će škola baleta, škola govora i glume i predstavit će se na tom javnom času i polaznici likovnog studija Maja Olić. U ovom mesecu imat ćemo i predstavljanje knjiga Dragutina Karla Minića Mississippi pod Bagdalom. Zatim imat ćemo i predstavljanje knjige Živomira Milenkovića, našeg novinara koji zaista piše vredno o Kruševljanima i o našem gradu, tako da će biti predstavljena knjiga Uspešni Kruševljani. Svakako da su tu brojni programi koji će obojiti, dakle, mesec jun, sve u susret Vidovdanu, tako da imat ćemo i predstavljanje časopisa za kulturu i umetnost Putevi kulture, tako da 20 godina već izlazi taj časopis iz štampe i eto, zaista redakcija se trudi da zabeleži sve ono što je interesantno, tako da imamo dosta i saradnika iz dijaspore i zaista u tom časopisu se nađe sve ono što je bitno od programa, od događaja, od ljudi koji su posjetili i naš grad i našu ustanovu, tako da zaista tu su različite teme, tako da je poslednja knjiga. Zaista ono što će se naći, tu su različite oblasti, tu je i baština i muzika i likovni deo i pravoslavni duhovni deo, tako da zaista imaće za sve ukuse po nešto da se pročita i u ovom najnovijem broju Puteva kulture. A kada je reč o Vidovdanu, mi imamo tu zaista bogat program. Evo, ono prvo što će uslediti je IT Fest. Imamo dobru saradnju sa organizatorima tog festivala i ove godine smo došli na ideju da zapravo taj naš program bude uvršćen u vidovdanske svečanosti. Zaista puno će koristiti, naročito u ovo vreme, ne samo deci, već i roditeljima, a tiče se bezbednosti kako u tim digitalnim tehnologijama, tako i na internetu. Biće brojne radionice koje nisu namenjene samo deci, već i odraslima. Tu ćemo imati malo i kulturno-umetničkog programa, bit će nastup Dečje hora Kulturnog centra, zatim tu će biti i takmičenje u okviru tog dana, tako da celodnevno će biti druženje na Trgu glumaca, pripremljene su i vredne nagrade i cilj je svakako da i ovim putem se na ovakav način zaista skrene pažnja deci, kao što sam rekla, i roditeljima i da budu bezbedni kada je reč o tim digitalnim tehnologijama i internetu. Već 20. imamo
imaćemo dodelu nagrada i izložbu fotografija Moj grad Kruševac danas. Pokazalo se, evo, i vi ste svedoci da već 3-4 godine organizujemo taj konkurs i zaista nam je drago što naši Kruševljani se odazivaju, jer je zapravo namenjen i mladima i starijima, deci. Reč je o fotografijama koje oni nama šalju i te fotografije treba da prikažu zaista ono što je najlepše iz našeg grada. Svakako da ima dosta toga i kada je reč o kulturno-istorijskim znamenitostima, o spomenicima, o parkovima koji se, eto, vidite ubrzano poslednjih godina i grade i naš grad se izgrađuje, tako da svi oni koji dođu u naš grad posle nekoliko godina zaista imaju najlepše i najbolje utiske o našem gradu i zapravo i o tom delu kulture koji se, eto, razvija na sve moguće načine, kao kroz programe, tako i kroz kulturno-istorijske znamenitosti i spomenike, tako da, eto, verovatno ste propratili i znate da nam se renovira plato ispred Kulturnog centra Kruševac, ispred Kruševačkog pozorišta. Eto, još jednog novog mesta koje će zaista biti mnogo u lepšem izdanju nego ranije. Tako da imamo programe i prvi program će zapravo biti izložba fotografija. Nadamo se da će do tada biti radovi završeni na tom platou, tako da, eto, ulepšat će se naš grad i same ustanove u kulturi i pružit će se jedni bolji uslovi našim sugrađanima kada posećuju i pozorište i Kulturni centar Kruševac. Svakako da ono što nam predstoji još i Kruševačka književno-filozofska škola koja je ove godine se održava 23. i 24. U 11.30 23. je u zgradi gradske uprave svečano otvaranje, tako da naredne sesije biće održane u Bele sali Kulturnog centra Kruševac. Tema je uloga intelektualca danas, tema koja zaista ovako odgovara i filozofima, istoričarima, svim intelektualcima i sociolozima koje mi okupljamo. Tako da, eto, već lista učesnika je na poslednjoj sednici i završena i napravljena, tako da, eto, družit ćemo se sa našom i kruševačkom, a i elitom iz zemlje i regiona. Ono što moramo negde da se osvrnemo i na ove aktivnosti koje ste do sada realizovali, u toku je i takmičenje sela i to će biti negde deo ovih junskih programa. Pa tako je. Nismo mogli baš zbog, eto, drugih okolnosti, jer smo imali promene termina održavanja takmičenja sela u pojedinim mesnim zajednicama, tako da se ono i prolongiralo i zapravo završava se 17. juna kada će nastupiti mesna zajednica Kaonik. I evo ovih dana isto imamo takmičenje, zapravo već ćemo večeras imati u Pepeljevcu, zatim sutra u Meševu i u nedelju ćemo imati dva takmičenja u Trnčaru i u Globoderu. Tako da ove godine se prijavilo 20 mesnih zajednica, jedan mesni odbor, takmiči se kao i prethodnih godina u 5 oblasti, tako da komisija posećuje sve te mesne zajednice neposredno pred početak njihovog programa i zaista puno se gradilo, dakle i radilo kao i u gradu, tako i u seoskoj sredini, tako da mogu da se pohvale zaista i novim putevima, ulicama koje nisu bile, eto, dostupne tom stanovništvu, da kažem, u njihovim mestima u životnoj sredini gde žive i rade već 5 decenija i više. Tako da, eto, radosti, kažem, za njih, zahvaljujući našem gradu, našoj gradonačelnici, nekadašnjem gradonačelniku, gospodinu Bratislavu Gašiću. Tako da, eto, to je 50. jubilarno takmičenje i to je kulturno-obrazovna manifestacija koja je zaista najstarija u našem gradu, tako da sa posebnom pažnjom prilazimo i samoj pripremi i realizaciji te manifestacije. Centralna smotra će se održati 1. jula, to je subota, na Bagdali. Kada govorimo o ostalim manifestacijama, pretpostavljam da će biti i u junu, vi ste neki spomenuli, ali i to se negde prenosi i na leto. Kulturni centar je dosta aktivan, pa je li imamo nešto u planu? Naravno, to je kao i uvek bogato leto kulture, pre svega što se tiče tog dečijeg programa.
Tu su dečije predstave koje su se ovako pokazale da ima interesovanja kod dece i zaista svi naši prostori kada organizujemo su zaista puni. Tako da to su eto, dvorište kulturno-prosvetne zajednice, zatim letnja scena plato ispred kulturnog centra, tu je i kružna scena u Pionirskom parku, tako da pozivam Ališanima da nam se pridruže i ove godine u julu i u avgustu. Zatim tu su muzički programi, tu su promocije knjiga, tribine, tako da naravno tu je zaista jedna priprema dobra, temeljna, tako da kažem, da mi već i smo počeli sa pripremama za leto kulture. I evo za ovaj 28. jun znamo da ste, da učestvujete u velikim i predstavama i velikim manifestacijama tog samog dana. Šta je ono što ćete raditi ove godine? Kada je reč o Vidovdanu, još nam ostaje još jedan program koji nisam spomenula, a to je baš u susret Vidovdanu i znate da je to naš isto tradicionalni program, Triptih Raspeto Kosovo. To je program zaista koji ima ovako jednu težinu i kvalitet, jer nam dolaze eminentni umetnici. U 19:30, 26. u Legatu Milića od Mačve imat ćemo izložbu slika, to su slikari sveta pod nazivom, a dolazi nam iz umetničkog internacionalnog studija Radovan Trnavac iz Valjeva. Tako da, nakon te izložbe selimo se na plato ispred crkve Lazarice. U 20:30 ćemo imati poetsko-muzički program gde će nastupiti takođe brojni eminentni umetnici. Imaćemo i učesnike koji će uzeti učešće u okviru tog pesničkog dela, koji su dobitnici brojnih književnih nagrada. Tu su Blagoje Baković, Miroslav Aleksić i Igor Mirović. Zatim ćemo ugostiti i Vjeru Mjujić, dramsku umetnicu iz Narodnog pozorišta, koja će izvesti deo iz drame Na kafi kod kneginje Ljubice. Tu ćemo ugostiti u tom muzičkom delu i Milutina Jocića, operskog pevača, bariton, koji će imati klavirsku pradnju Nevene Živković. I svakako da i ove godine za taj muzički deo, kada je reč o kompozicijama, zadužen je naš proslavljeni kompozitor Miroljub Aranđelović Rasinski. Biće prilike da ispratimo sve te programe. Ja vam se zahvaljujem što ste ovo jutro bili naš gost i podelili sa nama deo vašeg bogatog programa. Kažem, pratit ćemo vas do kraja juna i hvala vam još jedno. Hvala i vama.